sve, bravo, sve to. Ona 45 minuta vređa tebe, ti 5 minuta jedno ružno veš za njom, nisi rekao. Jedno ružno veš. Naravno, i nemaš ni potrebe. I pametno mi to dovoljno da vidi da je ono tu nešto smeta. Što tebi smeta, ti neko komentariš 45 minuta ko tebe ne vređa ni na koji način. Znači, nešto ti to ne odgovara. Bravo. Meni je... Izobio sam, ispružio mi ruku. Tvoji su ugrađeni. Samo tako. Samo tako. Pametno, lepo. Ona neka skače, urla, vrišti. Ja ne znam, pa evo primer, ja sam prva osudila Anitu, a Maja je podržala na primer u onome da se za ono što je bilo, sećaš se nominacija tih prvih, i sada je Maja juta na mene što se ja družim sa Anitom. Maja je juta na mene što se ja družim sa Anitom. Okej, ako si se distancirala zbog Anite, neka si, okej. Neka si se distancirala. Ako ja nisam bila dobar prijatelj, ti meni kažeš da sam ja bila s tobom zbog kadra, prošle sezone 9 mjeseci, išla sa mnom na more, bila je zajedno na moru. Takve stvari, zbog koje garderobe? Imam moju garderobu da pozajmim, to je moja stvar. Imam svima da dajem moje stvari. Bole me kurac za stvari, ako se zove. Imam pravo da dajem. Sada drugarstvo svodi, da li ću ti dati ili neću? Daj mi Miljani koja je ovdje žena u sezonama 10 sezona. Imam pravo to da radim. Ne. Četiri ujutru se pomirila, u 12 se vređila najgore. Majka ti kurva ostavila te mama tamo. I sad je ona bolja od mene, ali nema veze, neka je. Ja nemam ništa protiv to. Stalo ovdje i priča da bi mi čuli, a ne čujemo, je ona gore. I neka gori, vidiš. Ajde, idem, ladno mi je. Idi! Znači, ja generalno nemam ništa, ja nikada neću reći ništa ružno za Maju, ja Maju volim, Maja se distancirala od mene zbog tebe, u smislu što se ja s tobom družim zbog kadra. Ja se s tobom ne družim zbog kadra, mene apsolutno kadar ne interesuje, ja sam ja, ako mene ljudi ne poznaju... Onda možemo da kažemo da i ona mene komentariš loše zbog kadra, kadar ti nije samo kad se družiš sa nekim kadarom i kad komentariš loše, kad komentariš i vređaš svaki dan i te kadra, samo što je drugačija vrsta kadra. Znači ja ništa ne bi trpela ovde, ni zbog čega, znači ako ti meni ne odgovaraš, ti meni prijaš, devojko, ne sebi...